rekao sam Luja. Lujo! I još je rekla da... Izvinite na izrazu. Jebe mene! I otačmenu! Tata je mene čio i brujak zasvode, pa što je sad njemu tu? Sva što je zadnja pitana. Ma su čuli i drugi. Jela, Toni. Oni se ogluši. Yes! Što? Yes! Yes, rekla je. Znala sam da si bolno koji svi ostali. Ali znaš da se zato idem pršu, Baris. Još kad ti prišijemo konspirativne komunističke sastanke mladeži, mama bi ti odrapi 5-6 godina. Kako bi te to odustalo? A vidiš, možemo sve i zaboraviti. Yes.